Mnogo. Idem da vidim šta je sa Marijanom. Da, ovo je zaista lep dan za venčanje. Bilo bi šteta propustiti ga. Robine, Marijana! Hoću s vama samo nekoliko reči. O, da. Pa dobro, evo opat od Glostera da obavi obred, Erla od Vonta da preda mladu i svatovi su već tu. A siguran sam da je šerif spremio sjajan banket. Hilda će biti srećna da vrati venčanicu Marijani. Ne vidim zašto ipak ne bismo priredili venčanje. Vaše veličanstvo, nedostaje jedno. Šta je to, moja draga Marijana? Niste nam dali poklone. Ho, ne brini. Kaži šta želite i bit će vaše. Ključ od šerifove ćelije. Svakako. A ključ od poručnikove ćelije bit će zakopan ispod najvišeg hrasta u tvojoj voljenoj zelenoj šumi. Tekst preveo Stevan Živanović. Tekst interpretirali Nenad Nenadović, Dragan Vujić, Duško Radović, Olga Odanović, Marica Vuletić i Vladan Savić. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.